I sada ću da vam pokažem najzanimljiviji deo, a to je terasa, vrate. Znači, evo je terasa, evo sada ću da vam pokažem ponovo. Znači, evo je terasa, znači, bukvalno sa terase da skačem u mor. I pozdrav svima, ovde je Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ću vam snimati stan tur, to je, znači, došli smo u Grčkoj, tako da tu smo došli, moj otac i majka, brat, sestra, teča i tetka i od moje sestre dečko, tako da tu ćemo da budemo 10 dana, tako da klipovi ima da grme iz Grčke. Ako se vidio ovaj klip, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na kanal i pišite mi dole ideje šta želite da snimim za sledeći videoklip. Smo sada u Polihrono, u Grčkoj, znači pišite mi u komentarima obavezno šta da snimam, neku sprnju po gradu, neke ludnice, da prenkujemo ljude, ovo ono, znači ludnice u vodi i tako dalje. Sada ću da vam pokažem stan tur ukratko, da vidite gde sam se uselio sa, da kažem, porodicom, tako da ono. Znači, bukvalno, evo, znači, ovo je kuhinja, ujedno i ta soba gde spavaju tetka i teča. Tako da sad ću da okrenem kameru da vidite kako to sada sve izgleda. Znači, evo ga, njihov laptop ovde, ovo je naša kuhinja, kao što možete da vidite, znači tu ćemo da spremamo hranu, ovo ono, razumete, sabijači, ovde je korpa za otpatke, inače ovde imamo frižider, kao što vidite, znači svašta smo poneli iz Srbije, ali sada će oni doći iz Lidla, znači imamo i ovde mesa, znači koliko hoćete, znači sad će oni doći iz Lidla i kupit će, znači svašta, znači. Sabijači, znači evo, vratili smo se sada iz kupovine, znači nisam stigao da izeditujem klip na vreme, tako da sada ću da ubacim sve to u editu, to jest u stan tur, tako da vam pokažem samo šta smo sve kupili u Lidlu. Znači, ako želite nešto da isprobavam, na primjer, od ovih namirnica ovde, gumenih bombona, čokolade i tako dalje, to mi pišite u komentarima obavezno, da vidimo da napravimo neki has, tako da, evo, možete pogledati šta smo sve kupili, da jedemo ovo ono, tako da, ono, ovde spavaju tetka i teča, evo, oni su se tu raspakovali, inače, kao što vidite, imamo štapove za pecanje, znači samo da fokusira, tako da tu su štapovi za pecanje, pecat ćemo ribu, znači izlazimo iz te sobe, znači ovo su ulazna vrata od hotela, tako da to je njihova soba, tetka i teča tu spavaju, sestra i njen dečko spavaju u drugom hotelu, tako da ako želite to da snimim, obavezno lajkujte klip, ovo nam je kupatilo, znači tako izgleda kupatilo, bitna je WC šolja, tako da ono, znate priču, sabijači moji lepi, znači, mislim, dobro je kupatilo, nije loše. Tako da ono, e sad ovde ulazimo, znači ovde spavaju moj ćale, moja keva, ovde spavamo brat i ja, znači tu ja i brat spavamo, tako da nije nešto preterano puno veliko, ali jebi ga, nije loše, brate, evo sam ja ovde, mora se spustim, pošto kada se podignem ne vidite me, tako da, lajkujte klip obavezno, subscribeujte se na kanal da budete najjači sabijači na Balkanu, aj kopiraj baku, prasite, svrdam se. Znači, ok, to ste videli, znači sada da vam ne pokazujem ormar, ovo, ono, znači to nije bitno. E sada, znači imamo ovde jedan televizor, imamo znači klimu. Morao sam da upalim blic ovde pošto je nešto osvetljenje loše, znači imam GoPro kamere, imam ovo, imam sat, imam neke kablove, kartice. Imam ovde moj laptop Asusov, tako da imam svašta ovde od rekvizita za snimanje. I sada ću da vam pokažem najzanimljiviji deo, a to je terasa, vrate. Znači, bukvalno, kao što vidite, izlazimo ovde na plažu, znači ovde je mnogo blizu. Kao što vidite, znači bukvalno evo je plaža ovde. Mi smo ovde, kao što vidite, znači tu sedimo, chilliramo i pogledajte kolika nam je terasa. Znači, terasa bukvalno kida, brate, moram da pojačam svetlost. Znači, terasa bukvalno kida, znači tu sedimo uveče, sprdamo se ovo ono, možda je sada malo mrak, neće telefon da mi baci lep fokus, tako da ono, znači, baš je onako lep pogled odavde, tako da obavezno lajkujte klip, subscribeujte se na kanal, tako da, ono, znači imamo i tamo terasu, tako da ono, sabijači, znači, pogledajte kako je lepo. Znači, bukvalno je sve blizu. Ako želite da radim 24 sata na plaži ovde, vi lajkujte obavezno klip, tako da ima i sabijačice dosta. Znači, evo sabijačice koliko hoćete.
Tako da, srbjači, to bi bilo to što se tiče stan tura. Znači, ukratko sam vam pokazao stan tur gde se sada nalazim. To sam samo hteo da vam snimim za ovaj videoklip. Tako da, ako vam se sviđa ovaj klip, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na kanal da budete najjači srbjači na Balkanu. Inače, obavezno mi pišite dole u komentarima šta želite da snimam za sledeći videoklip. Tako da, ovde sam 10 dana, znači bukvalno imam i ja ideje, ali i vi mi pišete dole u komentarima. Znači, klipovi da izgrme, razumete, da ne znam, da skačem sa ove terase, vrate. Znači, evo je terasa. Evo, sad ću da vam pokažem ponovo. Znači, evo je terasa, znači bukvalno sa terase da skačem u more. Znači, ako želite to, vi lajkujte klip, šta da vam kažem. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Like, share i subscribe, a mi se vidimo u sledećem klipu. Možda će ovaj klip biti malo kraći. Zato što nisam hteo da vas maram sada, ne znam, da snimam, ne znam, paučinu u ćošku, razumete, u stanu. Tako da, hteo sam samo ukratko da vam pokažem gde sam, šta sam, a uskoro idu ludi klipovi. Tako da, pozdrav!